Znači oni imaju problem sa noge, njih troje, samo okreni kameru. A ovaj mladi ima sa kukom. A gospođa ima problem, ne može da hoda. Ne može da hoda, da. I on. I onaj drugi, da. Ok, ajde zatvorite oči Oči, radi tako. i slušajte molitvu. Radi tako nešto. Miš. Ajmo, nek iz jezgre univerzuma energija Svetog Duha prođe preko mene, neka moje telo bude most, neka energija uđe u vaše telo, u vašu dušu, u vaše srce, očisti svo zlo, svu negativnu energiju. Ne dozvoljavam ništa negativno da se vrati vama, vašoj porodici, niti meni i moje porodici. Neka svako ko je pravio zlo se vratio dakle je došlo, a tvoja duša neka bude oslobođena, vaša duša neka bude oslobođena, neka zavlada mir, ljubav i blagostanje. Hvala Isusu Hristu, Svetom Duhu, neka otključa baba noge i svim svecima što nam pomažu i čiste zlo od nas. Neka sve što je negativno, sva negativna energija ode od vas i očisti vaše telo. Daću 9 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neka otvore oči. Otvori oči. Neka otvore oči svi, i on. Otvori oči. Neka ustanu i neka hodu svi trojica, sad će da ih popusti. Ajde, strane pa tamo. I neka hodu normalno, nek se razmrdavaju, ajde. Da. Odi bez... Sama baba da ustane, nemoj niko da pomaže. Da, ne pomaže. Ne, beži ruku od nje. Ajde, hodaj sama. Ajde. Bez... Ajde sama, idi prema Mariju. Jela sprema mene. Ajde. Aj polako. Kaži da neće da padne, da ide do sudoperu tamo i da uzme sama vodu da popije. Ajde. Odi do vodnika, odzemi samo voda, da piješ. Nema da padneš nikon. Nemoj da se plaši. Ajde, to nije mogla baba sama, ne? Ima onaj Stapić. Ali nije mogla bez štapić. Nije mogla bez Stapić. Ajde, eto za 10 sekundi odblokirana baba. Pozdrav za Makedoniju, za sve pratioce. Snimaj to. Snimam. Evo Marija je tu. Otišla je iz Nemačke da pomogne svom narodu, zove me na video. I evo pratioci moji šta se dešava za manje od 5-6 sekundi. Gledajte. Koliko godine ne hoda? On ima 78 godina, ali puno vremena je tako u krevetu, samo leži i samo malo hoda sa baston. Amin. Nek popije vodu. Pij voda. Neka hodu ova dvojica isto, kako se osjećaju i oni. Isto i ti. Hodi malo. Idi malo. Ajde, neka hodu tu. Hodi malo. Energija na ljudi. Kako se osjeća ona? Kako se osjećaš? Dobro, misli kako, ne, boli? Kako se osjećaš? Pa, boli onako dobro, nije dobro. Mislim, dobro mi sad, nemam bolovi. Nemaš bolovi, stali su, bravo. Daj im vodu da popiju Marija, idi do gospođe da vidimo nju šta kaže. Ne, završi se ka mene. Se osjeća bolje? Da li si dobro pite on? Da. Oj, tečno tako. Ne. Samo poreka. Ajde, sama. Osjeća se bolje, a? Evo deka mene. Bravo. Poreka? Ne sa čepki nigde. Nema da padniš. Ajde. Ajde. Bravo.
Sad će da bude sve bolje i bolje, ona dugo godina nije hodala. Da te vidi, Marija. Okreni kameru, Marija. Evo pozdrav pratioci moji, Marija je na teren tamo došla da pomogne svom... Marija, na teren sutra imamo plan u Evgelija da isto bude par ženama i sad čekam samo da ti kažeš u koliko sati sutra, možda posle podne, jer svi rade... Zove me u 2 popodne. U 2. Važi, Marija, čujemo se, pozdrav, evo. Hvala ti puno. Ćao, ljubim vas. Možem biti zdrav, se čujemo. Ćao, čao. Ćao.